Majko, ja super. Ljubi ovo, vidi ga na šta liči. Jebo ti mater svoje na šta ličiš, pa ovaki sutra Srbiju treba da nam brani. Zdravo, zdravo. Možemo Dušanovca, Zaplanska. Skin tu Brnić. Okej. Okay. Zaplanska, evo. Da. Kruh dvojke. Tako je. Ma, to ti kažem, brate, uvatio sam je na foru i svidelo je se ovaj. Sad garant ja da čeka da je pozovem da izađemo. A znaš kakva ribetina je? Pa na ekskurziji, brate, već sam ti rekao je. Brate, ono veče ko čode jebote, si ti bio toliko odvaljen, a? Da, brate, bilo je sa Filipom i sa Dušanom, brate, oni iz kraja, jebote. Ma ne, ta debela, bre, jao, jebote, uff. Šta bi radio, jebote? To, mali. Ma nije, brate, nije ta, ne znaš je, jebote, ova nije iz naše škole, bre. Ona sa kosom. Ne bre, to je Sarasla Dorčalo, ova ima sise bre. Milica se zove, na B je prezime, Bjelica fazon. Znaš kao ona brate sa TV, ona iz Sidora. Čekaj samo malo, možeš malo spravo samo. Izađi napolje! Šta? Izađi napolje, ti jebe, majko onu malu. Izađi napolje, jebem li ti majko onu malu. Bravo dođi, jebom se ove, jebama. Bravo dođi! Dođi! Je bilo pičko jedna matora. Ma ti pička jebe mater, jesi čuo sam, a? Ajde Siso, dođi ovamo bre, šta je bilo bre? Siso! Marko! Tata! Jelice! Što radiš tamo? Sin, otkud ti je ovdje? Što juriš Marka? Kog čvarka? Tata, glupe su ti fore, pitala sam te nešto. A misliš ovaj mali sad što je prošao? Da. Pobjegao mi s taksija. Tata, pa to mi je drug. Drug? Otkud ja znam da je drug? Ne pišem mu na čelu da je drug. Dobro. A šta ćeš ti ovdje? Idem sa drugaricama na piće. A gde idete? Napolje. Što ne idete kući, majka ručak radi? Nećemo kući, idemo napolje, lepo. Dobro, sin. Samo nemoj dugo da ostaješ, molim te. Dobro. I da se strpaj malo, vidi na šta ličiš. I tata vidi na šta ti ličiš. Što ja? Ajde, samo idi. Da idem? Da. Dobro. Ćao. Ćao.
jednoga dana ima da padne prava kiša i da opere sva govna sa ulice.